Ovo nam je poslednja utakmica pred našim navijačima na našem stadionu. Iz tog razloga bi želeo da dođemo u što većem broju, da dođe što više naših navijača, da nas podrže u pohodu ka tituli. Za nas svaka utakmica je ključna, tako da nam je potrebna pomoć navijača, jedno strpljenje, bez obzira u kom pravcu bude krenula utakmica. Mi smo izuzetno obazrivi, spremni na sve što može nam se desiti u ovoj utakmici, tako da smo sa jednom velikom energijom i velikom dozom opreza ulazimo u utakmicu. Međutim, sve ovo što može da nam se dogodi posle ove utakmice, da nas povede tako bliže ka tituli, daje nam dodatni motiv i dodatnu energiju. Nadam se, uz veliki broj navijača, da zajedno trasiramo put ka tituli.